Kada si u pustinji, gledaš u beskonačnost. To čini da se osjećaš užasno malim i takođe na neki čudan način prilično velikim. Jednostavnost je srž svega. Ako pogledate pustinju, ona djeluje vrlo jednostavno, ali je puna života. Puna je skrivenih mesta, a lepota se krije u tome da izgleda jednostavno, ali je složena u smislu da odražava dušu sveta. Ali da bih vam ispričao moju priču o Dubaju, moramo da se vratimo na njen početak. Ćao ljudi i dobrodošli u novi video. Ja se javljam sa istambulskog aerodroma. Upravo smo sleteli, došli smo iz Beograda. Kao što ste videli po naslovu videa, putujemo za Dubaj. Krenuli smo iz Beograda u 10 do 9. Sad imamo neki 6 sati do našeg leta za Dubaj. Jako mi je teško da dišem i da pričam sa ovom maskom, ja se nadam da me čujete. Dužni ste da nosite masku, da držite odstojanje kada je to moguće. U avionu smo dobili samo vodu i onaj kao set. Maska ima, maramica vlažna i tako. Za nađu smo dobili dve kašice, jednu slatku, jednu slanu, onako u teglici. Let je prošao super, nekako smo jako brzo stigli, mislim da to je zato što je Nađa bila naspavana i nije spavala. Pa je trebalo držati joj pažnju non stop. Mi sad idemo u Turkish Airlines lunch. Uzeli smo ova kolica na aerodromu, zašto? Mi smo poneli naša kolica, međutim naša kolica će nas čekati na našoj krajnjoj destinaciji u Dubaju. Da ne bismo Nađu nosili u rukama non stop, uzeli smo ova kolica. Možete ih naći na aerodromu, uvijek u blizini information deska. Ovo putovanje je trebalo da se desi prošle godine, međutim nije se desilo zbog svima poznate situacije. Ali odlučili smo da ove godine krenemo redosledom koji smo odredili prošle godine. Tako da očekuje nas niz je onako jako lepih i interesantnih putovanja. Prvo je Dubaj, jako se radujemo. Dva bitna datuma proslavljamo tamo. O tom potom, nešto kasnije pričam i o tome. Vidimo se posle u lunchu. A možda i negde u free shopu na Ratloku. Merhaba, hoş geldiniz. Evo nas u lunchu Turkish Airlinesa. Nađa spava. Inače ovdje imaju mogućnost da, odnosno imaju prostoriju gdje možete bebu da stavite da spava, međutim sad zbog COVID situacije to više nije moguće. Tako da ona spava ovdje na jednom dvosedu, stavili smo joj ćepe i pelenu i onako smo prvo dobro zaštitili, onda i pokrili. Tako da će ona sad malo da dremne, mi ćemo nešto da prezalogajmo. A sad ću da prođem malo da vam pokažem kod ovog lunch šta mi se najviše sviđa. Najviše mi se sviđa to što čim uđete u lunch gubite osjećaj da ste na aerodromu. Nije onako više veštačka atmosfera, nego imate osjećaj kao da ste recimo u lobiju nekog hotela, u produžetku lobija se nalazi recimo mjesto gdje možete nešto da pojedete, da popijete, a imate i bioskop. Ova pauza u lunchu nam je baš prijela. Jeli smo neke od omiljenih turskih specijaliteta i podsjetili se zašto volimo Tursku. Sada ukrcavanje, sljedeća stanica Dubaj, nekih 4 sata putujemo. Putovanje sa bebom od skoro godinu dana jeste puno izazova. Spavanje u avionu je bio jedan od njih. Iako smo dobili kolevku za bebu, Nađa u nju nije mogla da stane, zato je spavala nama u rukama. Na sreću, imali smo super sedišta sa velikim prostorom ispred, sasvim dovoljno da se malo opružimo. Tokom leta smo uplatili internet kako bismo završili nešto online. Cena za 1 sat je 9,99 evra, a za 24 sata 24,99 evra. Ljudi, stigli smo u naš hotel, smestili smo se u sobu, odnosno tek smo ušli u sobu. Sad ću vam pokazati kako izgleda soba, a dole ću vam ostaviti link da možete bolje da pogledate kako hotel izgleda, šta sve ima i da li vam odgovara ako planirate Dubaji. Ima jedna stvar koja nama jako odgovara, pokazat ću vam posle o čemu se radi, a sad brzinski room tour jer planiramo da se baš bacimo u krevet. Nećemo room tour, kaže Nađa. Naša soba je deluks, prilično velika i sa sjajnim pogledom, a to ćete vidjeti sutra ujutru, to jest za par sekundi. Naša soba je na 44. spratu. Ovo je definitivno najveća spratnost na kojoj smo ikad odseli. Za
Zamislite, ljudi, 44. sprat. Kao na vrhu sveta, a pogled na ove građevine je nestvarno. Zvanično naš prvi dan ovde, iako je sad 5 sati popodne, dobar deo dana smo proveli u odmaranju, nismo radili apsolutno ništa i ovo je prvi put da izlazimo na ulice Dubaija. Čim uhvatim mesto gde je malo tiše, ispričat ću vam sve što se tiče Covida i Dubaija. Ima tu dosta čudnih stvari, tako da pričam vam o tome kasnije. Idemo prvo nešto da jedemo, a onda se vidimo negdje u Dubaiju. Za danas, za ovaj kao kratak obilazak, smo odabrali jedno popularno mesto u Dubaju. U pitanju ovaj njihov frame ili Dubai frame, koji izgleda ovako, pritom menja boje konstantno, evo vidjet ćete, sad je već promenio ponovo. Visina ovog najvećeg rama za slike na svetu je 150 metara. Za njegovu izgradnju potrošeno je više od 51,5 miliona evra. Smatra se najvećom ukradenom zgradom svih vremena, jer je grad odlučio da je sagradi, iako je njen tvorac arhitekta Fernando Donis bio protiv toga, obzirom na neslaganje oko uslova gradnje. Vozili smo se 5 km od našeg hotela do ovde i taksi smo platili 15 dirhama. Znači 5 km, 15 dirhama. Taksi ovde generalno nije skup, prilično dostupan i prevozno sredstvo koje svi mahom koriste. Svuda možete naći taksi, dakle ispred svakog hotela, svakog malo bitnijeg objekta ili prodavnice, marketa, nalazi se nekoliko taksija parkiranih, tako da sigurno nećete imati problem. Taksisti, na primjer, znaju da nude svoje usluge bez da uključe taksimetar, nego kažu fiksnu cenu. Tako da ništa, ono što biste mogli da radite to je da birate taksi, odnosno taksistu koji želi da uključi taksimetar i da platite onoliko koliko ste se vozili. Jedan taksista ispred našeg hotela nam je za ovu vožnju tražio 50. Tako da, eto, to je to. Šetnja od 5 km nama nije ništa, kada gledamo navigaciju i to bude stvarno 5 km. Mi šetamo neko vreme, zalutali smo nekoliko puta, zato što, eto, gledaj šta se ima okolo, slikaj, snimaj, ja ostani da pogledam ovo, ne gledaš navigaciju i odeš. Za pomoć pri kretanju preporučujem navigaciju. Često se desilo da se krećemo i više od kilometra u jednom pravcu do ovakvog prelaza samo da bismo prešli ulicu. Sad u principu treba se vratimo na ono isto mesto, pređemo ponovo put. U ovaj park smo hteli da uđemo, ali nismo zato što Nađa spava. A taj park bi bio interesantan njoj, obzirom tamo ima dosta ljuljaški i tako tih čuda za decu. Ali pošto ona spava, taksi nismo uzeli zato što Nađa spava. Ne znam da se ti uopšte vidiš u ovom videu. A šta ima i da se vidi kod samo gurnutali. Jeste. U ovom vlogu ćete jako malo gledati majku. Zato što majka stalno ima neka posla oko bebe. A ja nemam pa pričam. Jao, ja sam opet izvrnuo nogu. Naš drugi dan u Dubaju, krenuli smo na ekskurziju, stavit ću vam ovdje da vidite sa kim idemo, čisto da znate da ako dolazite ovamo i planirate ovako nešto, da li da ih uzimate ili ne, ja ću vam reći tačno šta je bilo, koliko je šta koštalo, tako da usput sve informacije stižu. Uputili smo se ka pustinji i ka jednom jako čudnom mestu i posebnom mestu. Nije u pitanju prirodna lepota, nešto što je čovek napravio, ali je neverovatno za videti. Vidjet ćete to sve iz malo drugačije perspektive. Da ne bih pričao mnogo, usput prvo idemo, stavimo prvo u pustinju, gdje ćemo se slikati, gdje ćemo malo napraviti neki video, vidjeti kakva je temperatura tamo, da li je okej otići na ovako nešto sa bebom, pošto je Nađa sa nama. Inače, tražili smo od njih da nam obezbede sjedište za bebu, što su oni uradili, tako da je ona sigurno vezana, sve okej. U autu iza nas nalazi se ekipa, ruska ekipa, dio ekipe koje će snimati. Imali smo jednu zamisao kako bi to sve trebalo da izgleda, tako da smo odlučili da se neko drugi uključi i da nam pomogne u upravljanju ovog što smo zamislili. Jedna od novogodišnjih odluka je otprilike to da dozvolimo ljudima da nam pomognu, da se neko drugi bavi o tim tehničkim stvarima, da mi razmišljamo o kreativnom delu ovog posla, o planiranju puta i ostalo. Vidjet ćemo kako će sve to ispasti, za sada mi deluju ok ljudi. Tako da ništa. Sljedeća stanica pustinja i sad je ovaj dečko koji ide sa nama da snima, dao mi Motorola, tako da možemo da se igramo tokom puta do jezera. Mi imamo nekih 60 km, oko 50-60 km, ja mislim. Do jezera vožnje, taman ću toliko da vas davim. Dobijete za 20...
just needed red, so yeah, connection all good. Sorry, I thought this was the other one in SPK. Sorry for that. Ok, uspostavili smo vezu sa autom iza. Iako smo rekli da u pustinju svraćamo samo na par minuta, oni su nam greškom organizovali safari sa jednogodišnjom bebom i to u najtoplijem delu dana. Mi smo u stvari došli po ovo. Nismo se dugo zadržavali, već smo krenuli dalje do našeg sljedećeg odredišta. Ok, sad smo rešili taj nesporazum koji smo imali. Sad idemo do jednog jezera koje je jako interesantno i vidjet ćete čemu se radi, baš interesantno. Nije neko mesto koje obilaze naši ljudi kada odu, to znam sigurno, obzirom da ja nikad nisam naleteo na to, odnosno pratim onako baš dosta naših ljudi koji putuju i bili su u Dubaju, nikad nisu bili na ovom mestu. Nama se odmah učinilo jako interesantno, tako da evo imat ćete priliku. Ne znam da li ste nekad videli, da li ste negde videli, ali sigurno da će vam se svidjeti ako niste. Ja znam da je ono što sve vas zanima, jeste situacija sa COVID-om. Bili smo u obavezi da uradimo PCR test pre putovanja. To je komercijalni PCR test i košta 9000 dinara, što je oko 75 evra. Svakako po sletanju na aerodrom, svi smo bili upućeni na deo gde se vrši testiranje na COVID uzorkovanjem iz nosa. Ovaj test je besplatan, a rezultati testa su stigli SMS porukom za oko 24 sata. Možete se slobodno kretiti dok čekate SMS poruku bez ikakvih ograničenja. Do ovog mesta ne voze autobusi, pa ćete morati da organizujete transfer ili iznajmite vozilo sa pogonom na sva četiri točka. Utabanim peskom polako stižemo do našeg odredišta. Ono što nas je iznenadilo je veliki broj vozila koje idu baš gde i mi. I ispred nas i iza nas kolona. Toliko ima ljudi, toliko ima automobila, prašina je sa svih strana. Ali, da, to je vjerojatno zbog popularnosti datuma koji sledi, a to je za dva dana. Vidjet ćete zašto je ovaj datum povezan s ovim jezerom. Nije nikakva priča u pitanju, nego vidjet ćete. Opasni su, opasni su. Stigli smo. Ima jako puno ljudi i što kaže ovaj dečko koji će nas snimati, jedino što je razumljivo je da svi imaju dron. Jer vi kada ste dole, ništa ne možete da vidite. Evo, od samog starta, od kapije, odmah vidite šta će ovdje da sačekati. Ovdje imate ram za potkanje. A vidite ovdje razlog. Jako bitno. No high heels. Šetamo polako do ove tačke gde ćemo se slikati i snimati. I gledam ove ljude okolo i sad baš pričamo, Maja i ja. Stičem utisak da oni ovde dolaze zbog zelene trave. Bukvalno svi sede dole ovako na ovoj travi. Ima ovako jedan pojas koji, vidite tamo je sve ovaj pesak. I ovaj deo koji, znači ovdje ima trave i ovaj deo ovdje. I oni bukvalno tu sede, tu roštiljaju i sve. Mislim da oni ovdje dolaze ipak zbog trave. Ipak je ovo sve okolo tamo pustara. Znači Dubaj je generalno ono pustara. I taj pokušaj koji oni imaju pošumljavanja i ozelenjavanja površina. Ali ovdje mislim da zbog toga dolaze. Znači voda i kao trava i kao sad... Da, dobro ima i srce. Kao ne živimo u pustinji. Kao neki malo osjećaj da odeš iz tog... Sivila, žutila, pretpostavljam da je zbog toga. Većina naizgled prirodnih lepota u Emiratima jesu veštačke i to nije nešto što se može zameriti. Stvarno je pravo čudo kada neko uspe da usred pustinje napravi jednu ovakvu oazu. Jezero ljubavi se nalazi u blizini jezera Al-Kudra. Naravno, u pitanju je veštačko jezero koje je otvoreno 2018. godine i pravo je mesto za ljubitelje novih atrakcija. Na prvi pogled ovo jezero neće izazvati veliku reakciju kod posjetilaca iz Evrope, na primjer. Svi smo vidjeli i lepša prirodna jezera sa mnogo lepšim okruženjem. Da biste sagledali ovu lepotu, morate ga pogledati iz ptičje perspektive. Čim sam saznao za ovo mesto, poželeo sam da moje devojke odvedem tamo i da napravim ovakav video. Stvarno ne mislim da ljubav mora da se dokazuje ovakvim gestovima, a morate priznati da je baš fora. Ovaj spektakl čine dva ogromna isprepletena srca veličine 550.000 kvadratnih metara i zaslužuje titulu najromantičnijeg mesta u zemlji.
Još jedan dokaz da je sve moguće i da granice postoje samo u našem umu. Zahvalni što smo naučili ovu važnu lekciju, pozdravili smo se sa jezerom, Danom, ali i ekipom koja je bila deo ove priče. Jedva smo čekali sutrašnji dan jer je to bio nama jako, jako bitan datum. Nađen prvi rođendan. Srećan ti đađe rođendan! Neverovatno je koliko brzo rastete. Vidimo se u sljedećem videu.